Novac zarađen od vožnje Ubera ću iskoristiti za putovanje u Aziju. Dobar dan i dobrodošli na moj kanal Miloše. U današnjem videu saznaćete za koju destinaciju u Aziji sam se odlučio, jer sam u proteklih 2 nedelje zaradio dovoljno novca vožnjom Ubera da mogu da kupim povratnu kartu. Pre nego što vam otkrijem za koju destinaciju sam se odlučio, želim da prokomentarišem moj prethodni video, jer smo u komentarima nekako svi imali mišljenje oko ove vožnje Ubera. Bih volio da se vratim na moje mišljenje, jer je tako sve i počelo, jel da? U prethodnom videu koji sam snimio, ja ni jednog trenutka, ljudi moji, nisam rekao da je to najbolji posao koji možete da radite u Americi, niti sam rekao da je to najisplativiji, niti bilo šta tog tipa. Ja sam jednostavno rekao da je najlakši način doći do novca. I ja ću u ovom videu da vam ispričam zbog čega je to tako i ponovno ću vam pokazati u aplikaciji koliko sam novca zaradio ove nedelje i tako ćemo malo da izračunamo ceo taj budžet za celo putovanje. Kad kažem da mi je ovo najlakši način na koji sam došao do novca, ako se sećate, ja u poslednjih 10 godina ovde u Americi, ja sam radio samo 2 posla. Moj prvi posao je bio posao u parku gde sam bio menadžer i odgovornost koju sam imao tamo nikako ne može da se poredi sa ovim taksiranjem sat vremena po gradu. A zašto to kažem? Pa zato što sam ja ne u svakom, ali u nekim trenucima sam ja bio kako bih to rekao, zadužen za 200 zaposlenih, u svakom trenutku je u parku bilo tipa 15.000 ljudi i jel hoćete da mi kažete da mi je vožnja Ubera bila teža nego to? Ni približno. Kada sam počeo da prodajem one odmore, ljudi moji, vi nekog da ubedite da potroši 5-10 hiljada na paket putovanja, znate vi koliko je to teže nego voziti auto po gradu. Naravno, to je bila i neka drugačija plata i cena svega toga, ali opet, da se mi razumemo, posao Ubera vi dobijate bez ikakvih kvalifikacija, vi samo trebate da položite za vozačku dozvolu, a to može da uradi 90% ljudi na planeti. Mislim, možda to nije tačan procenat, ali razumete šta mislim. Ako vam ja pokažem, ako sam vam pokazao prošle nedelje da pravimo u prosjeku između 35 i 40 dolara na sat, i ako vam pokažem da sam ove nedelje isto to uradio, zašto bi vi mislili da je to toliko loše? Pa šta ste vi to toliko bitno uradili ili doprinili da vam je sad tih 40 dolara na sat malo? Ajde, okej, oduzet ćemo 5 dolara, da kažemo, na gorivu i amortizaciju po svakom satu. Nećete da potrošite 5 dolara u galonu po satu, ali ajde. I da kažemo da oduzmete još 5 dolara za, ne znam, porez i svakakve neke gluposti, pa i da vam ostane 30 dolara. Vi mislite da je to loš novac za taksiranje po sat vremena, kad god želite. U poslu gde imate opciju da radite u bilo koje vreme, kad god želite, da radite šta god želite. Pa čime se vi to bavite ako vam je 30-40 dolara na sat malo? Ili ako se zapitate ili ako ste ikada odradili bilo kakvo istraživanje u Americi za bilo kakav posao, vi mislite da ćete vi da nađete posao koji vas plaća 30-40 dolara po satu tek tako? Ja ne znam da li čovek koji je zadužen ovde za ceo Walmart, ne generalni menadžer, ali menadžer koji je u smeni, ja vam garantujem da on ne pravi 40 dolara po satu i on isto treba da plati i to zdravstveno osiguranje i penziju i sve ostale stvari kao i ovaj čovek što vozi Uber. Jer, ne znam, možda mi imamo malo drugačiju perspektivu, ali budimo realni. Vi samo vozite ljude po gradu i to, ne znam, možda moje iskustvo je drugačije nego vaše, ali evo, da pokažemo opet ovu aplikaciju, zato što svi to vole da vide kako to izgleda u stvarnom životu. Evo, ako vidite ovde, prošle nedelje sam zaradio ukupno 884 dolara. Ove nedelje smo trenutno na 789, ali molim vas razumite, ja imam tu još jedan dan ceo da vozim. Evo vidite, ja sam najviše vozio, na primjer, u petak. Evo, kliknut ćemo na petak. U petak sam zaradio 274 dolara i to sam zaradio za 7 sati i 19 minuta.
Opet moram da vas podsjetim, za tih 7 sati i 19 minuta vi ne vozite konstantno, vi ćete da budete i parkirani i čekat ćete na neku vožnju, ali opet vam kažem, ako vi mislite da vam je $274 za $7 za 7 sati vožnje po gradu malo, onda ne znam šta da vam kažem. Evo, ja sam, na primjer, izašao i danas na sat vremena da vidim kako bi bilo i evo vidite, zaradio sam $43 i 83 centa za 1 sat i 13 minuta. To je otprilike nekih 3 vožnje, što opet dobijem u proseku više od $10 po vožnji. A ovde smo imali $274 za 25 vožnji. Volao bi malo da se osvrnem i na bakšiš, zato što sam pričao da Amerikanci stvarno imaju kulturu davanja tog bakšiša. U Uberu ne bih rekao da dobijate bakšiš po svakoj vožnji, možda je čak i po svakoj 4. i 5. ali ljudi koji vam ostave bakšiš su stvarno fair i stvarno vam ostave neki okej novac. Ja sam recimo prošle nedelje zaradio mnogo više bakšiša u kešu nego kroz aplikaciju, ali recimo ove nedelje nisam toliko keša dobio i to je verovatno deo cijelog tog procesa. Ali evo da vam pokažem ja kako to u aplikaciji izgleda. Evo pogledat ćemo samo bakšiš koji sam dobio juče, u proteklih 24 sata. Evo vidite ovde, dobio sam bakšiš od $10. Ako pogledamo, ovde ta vožnja je koštala $7. Znači ova osoba mi je dala veći bakšiš nego što cijela vožnja košta. I distanca je bila 2,89 milja. Ajde da pogledamo sledeću. Evo, na primjer, ova je isto $9 bakšiš, odmah posle njega. Ova vožnja je bila $14,27 i ja sam dobio $9 bakšiša, što dođe na 23,27, tako da vidite, ova osoba mi je dala više od 50% bakšiša u poređenju sa vožnjom. Evo, imamo ovde 2-3 bakšiša od po $5, otvorit ćemo i to da vidimo. Evo, vidite, ova vožnja je opet $7 sa bakšišom 5,12. Znači, više od 50% ponovo. Da vidimo ovi. Evo, na primjer, ova vožnja je bila 13,41 i za tu vožnju sam dobio 18,41 sa bakšišem. Šta je ovo, da vidimo? 6,05. Evo, vidite, vožnja je bila 13,25 i 6,05 bakšiš, dođe na 19,30. Tako da, nikad ne znate od koga dobijate taj bakšiš, uvek se nekako nadate, ali ne znam. Volim da čujem vaše mišljenje, volim kad mi napišete. Znam da ćete da mi napišete nisi lepo izračunao amortizaciju, nisi lepo izračunao gorivo, naći ćete troškove. Ja nikada nisam ni rekao da je ovo nešto što vi trebate da radite na duže staze. Ja sam samo rekao, ja mislim da je ovo, i dalje to mislim, da je ovo odlična ideja ako vi imate neki, ne znam, račun recimo od $500 što morate svakog meseca da platite, možete da izađete 2-3 dana po 5-6 sati i da zvezete i da platite. To je to. Moje mišljenje, zanima me uvek da čujem i vaše. Kao što sam vam pokazao, prošle nedelje sam zaradio $880, ove nedelje sam zaradio $780, imam još jedan dan, što znači imam negde oko $1.800–1.900, na kraju nedelje verovatno 1.900, tako da odlučio sam se da kupim kartu za moje putovanje, kartu ću staviti ovde u videu da možete da vidite da se to dogodilo i kartu sam kupio za Tajland. Idemo na Tajland na 2 nedelje. Na Tajlandu cilj i plan svega ovoga je da se snimam sve vreme, ljudi, idem sam tamo, tako da, ne znam, snimit ću mali serijal svega ovoga. Moj plan je da snimim, na primer, prvi dan, ono, kao kad krenem, letim 9. septembra, to je za manje od 2 meseca, letim 9. septembra iz Madisona do Čikaga, kroz Tokio, do Bangkoka u Tajlandu, tako da recimo to će da bude prva epizoda kako sam prošao celom tom putu i gde sam se smestio, kako izgleda smeštaj i onda bih voleo tokom tih par dana da se snimam tamo šta radim i gde se krećem i tako. Bangkok neće da bude jedino mesto na Tajlandu koje ću da posetim, ja ću da probam da prođem bar kroz 3 najveće grada, da snimim što više,
ali mogu da vam kažem da sam onako baš uzbuđen. Uzbuđen sam zato što ne znam ni šta da očekujem od tog Tajlanda, ali sad ovako kad razmišljam, ja zamišljam taj Tajland kao neke neverovatne plaže koje sam viđao po internetu. Želim nekako da se izgubim u tu džunglu Tajlanda, da se pomešam sa tim ljudima, da vidim malo kako oni žive, da probam tu njihovu uličnu hranu, da odem u njihov mall i jednostavno da se provozam vozom. Ja sam neko ko je trenirao kickboks, meni je oduvek bila želja da ja probam taj tajlandski boks. Otići ću sigurno tamo na jedan trening, ne znam, verujem da ću da imam, da ću super da se provedem. Karta koju sam kupio, čekajte, ovo moram da budem precizan, ali stavit ću i to u slici, ja mislim da je koštala $1365, ali čekajte da proverim još jedan put. Inače, kartu koju sam kupio, evo je, čekajte da vidim. Da, karta je ukupno koštala $1365.93. I to ću isto da stavim u slici ovde da možete da vidite, ali moram da vam kažem za tu kartu, ta karta je mogla da bude jeftinija, mogla je da bude i skuplja. Karta je mogla da bude jeftinija $300, da sam leteo preko Dohe, Katara i na tu stranu, ali iz ovih političkih razloga ja to ne želim da radim, nego sam platio $300 više da bi leteo na drugu stranu preko Tokija. Još jedna stvar za kartu, karta bi bila verovatno jeftinija $200 da sam leteo iz Čikaga, ali ja sam se odlučio da platim $200 više da bih leteo iz Madisona, jer je meni aerodrom u Madisonu ovde na manje od sat vremena, tako da mi je mnogo lakše ili da me neko ostavi tamo, ili da ja pozovem Uber, da mene tamo Uber ostavi, ili kad se vratim, jer za mene da nekog iscimam da me vozi u Čikagu, ta osoba treba da izgubi ceo dan. To je 2,5 sata u jednom pravcu, 2,5 sata u drugom pravcu, tako da plus gorivo i ne znam, svi troškovi putni. Tako da letimo iz Madisona, za Čikago taj let je veoma kratak, možda nekih 45 minuta, i onda iz Čikaga se leti za Tokio. U Tokiju imam 3-4 sata pauze, tamo ćemo da snimimo nešto na aerodromu i onda hotel gde ću da budem smešten. Sledeće nedelje ću voziti Uber i ako se nastavi ovako istim tempom da ja zaradim opet $900 ove nedelje, to će vratno da bude i dovoljno onda da platimo sve te hotele. Ja ću stvarno da budem otvoren što se toga tiče, ali moram da vas podsjetim, ja isto kao i za tu avionsku kartu, ja nisam neko ko će da proba da prođe najjeftinije moguće, znači neću. I ako mislite da ću da odsedam u nekim onim hotelima koji će da koštaju po $5, 10, 15, nećemo. Znači, otići ćemo na neki lep način, vidjet ćemo neku lepu stranu, ne znam, uzbuđen sam da odem u te njihove hramove, da, ne znam, vidim tamo neke šaolince ili, ne znam, a evo, ako vi znate nekog našeg youtubera koji se snima tamo sa Tajlanda, možda bi mogli da mi napišete nešto, da pišem tamo neko, možda neko naš tamo se snima ko bi bio zanimljivo da snimimo nešto zajedno. Takođe, ako ste ikada bili na Tajlandu i ako imate neku ideju šta bi ja tamo trebao da radim ili šta bih morao da posetim ili šta bih trebao da znam što se tiče celog putovanja, slobodno mi pišite i to me zanima. Moje putovanje će trajati 2 nedelje, moram da se vratim ovde zbog posla, ali onda ćemo, čim se budemo vratili, smisliti nešto novo. Tako da, za manje od 2 meseca očekujte taj serijal sa Tajlanda i to je to. Znam da sam u prošlom videu takođe rekao da neću da se vraćam na ovaj Uber i da neću da napravim kanal od Ubera, ali sam stvarno morao da vam pokažem i ove iznose i sve, jer je stvarno bilo različitih komentara i sve nekako bilo vezano za tu zaradu i koliko se to zarađuje, a meni nije bio glavni cilj da se fokusiram na to. Moj prijatelj Lola iz Kola, uključio sam se na njegov live pre neki dan, inače Lola je snimio odličan video reakciju na moj prethodni video u Uberu, možete pogledati to na njegovom kanalu, ja verujem da je nov kanal Lola iz Kola i broj 2. Tako da idite na taj kanal i pogledajte to, ali
šta sam biš spomenuo, da, kad sam otišao na njegov live, rekao mi je da je neka devojka mene tu pitala i da je nastala neka mala rasprava oko toga koliko sam ja sati bio online, koliko sam sati radio, koliko sam sati vozio. Ljudi, vi meni morate da verujete, ja znam da vi možete svašta da nađete na internetu, ali ja prošle nedelje, kad sam vam pokazao i mogu opet da vam pokažem, ja sam vozio 26 sati i zaradio sam $880. Šta je ta osoba htela da kaže, i želim devojci sve najbolje, ne želim ni sa kim da se raspravljam, ali ona želi da kaže da tih 26 sati meni pokazuje samo vreme koje sam bio online bez vožnje. Što bi značilo, ja sam taj video snimio u petak, što bi značilo da sam ja svih 5 dana bio 5 sati na telefonu online čekajući na vožnju. Što se apsolutno nije dogodilo. Ja sam i u tom prethodnom videu bez tog znanja vama rekao da sam se ja isključivao na svakih 2 sata da bih otišao na trening i da bih odradio neke druge stvari. Moram da vam kažem jednu stvar za sledeći video. U sledećem videu neću više toliko da pričam o tom Uberu, snimit ću vam nešto drugo, ne interesuje me da li je to moj grad, možda ovde da vam pokažem ovu moju turističku zamku ovde i na što Amerikanci troše pare. U dogovorima sam sa par nekih ljudi koji su možda zainteresovani da se snimaju sa mnom i vi znate da ja uvek volim kad dovedem nekog u video, ali tako da bit ćemo u kontaktu sledećeg petka sa novim video i dalje ću ja nekako ovako malo da vas izveštavam o Uberu i svemu tome, ali za kraj idemo na Tajland 9. septembra, tamo smo 10. Ostaću tamo do 24. septembra, potrudit ću se da snimim bar 5 videa sa nekih različitih mesta i nadam se da ću super da se provedem i da vidim nešto novo i da ću uspeti to kako sam ja video da prenesem i na video za sve vas, da svi možemo da uživamo u tome. Svidelo vam se ili ne, meni će Uber da plati to putovanje u Aziju. Da li ću ja nešto malo da upropastim auto, možda i hoću, ne znam. Da li ću da nabijem veću miljažu na auto, verovatno hoću, ali iskreno da vam kažem, ja auto ću da promenim za 3 godine svakako. Da li moj auto u ovom trenutku ima ili u tom 120, 130 ili 140 hiljada milja, meni to ne pravi nikakvu razliku, ja ću auto svakako da zamenim. Meni je drago da sam ja odradio celu ovu stvar sa Uberom. Biće dobro sledeće nedelje kad bukiramo hotele, znaćete gde ću da budem, šta ću da radim i onda ću posle toga samo da pritisnem, da izvezem što brže mogu, da dođem jer ja ću da ponesem sa sobom $3.000 za trošak i onda ću samo da pritisnem taj Uber, da vidimo koliko će mi trebati vremena da zaradim tih 3.000 za keš i to je to. Onda se vraćamo na neke stare teme i neke drugačije stvari do puta za Tajland. Napišite mi šta vi mislite o mom izboru, napišite mi šta vi mislite o ovome što sam rekao za Uber, to su činjenice, ljudi, budite realni sa vašim očekivanjima u Americi. Ako čujete neke priče da ljudi zarađuju 50, 60, $70 na sat, tek tako nije. Ako ste tek došli ovde, ako dobijete od nekog posla 30-40 $ na sat, a ovako nešto trebate da radite, verujte mi da to nije loša opcija za početak. Ne za duže staze, ali za početak zašto da ne. Hvala još jednom što ste i ove nedelje bili sa mnom u ovom mom prelepom Viskonsinu. Obećavam sledeće nedelje se malo šetam i više snimam po gradu, ali do tada svako dobro i doviđenja.